Poučna priča. Razgovor između Boga i čoveka. Molitva. Čovek, Oče naš koji si na nebesima, a Bog kaže: Da? Čovek: Ne ometaj me. Vidiš da se molim. A Bog: Ali zvao si me. Čovek: Zvao? Nikog ja nisam zvao. Samo molim ovako: Oče naš koji si na nebesima. A Bog: Evo opet, čovek. Opet šta? A Bog: Pa zvao si me, rekao si: Oče naš koji si na nebesima. Evo me. Šta želiš? A čovek: Ali ja nisam ništa time mislio. To je samo svakodnevna molitva. Shvataš? Ja se redovno molim: Oče naš. Od toga se osjećam bolje. To je kao kad obaviš neku dužnost, pa se bolje osjećaš. A Bog kaže: Pa dobro, nastavi, čovek. Sveti ime tvoje. A Bog: Čekaj, stani. Šta si time mislio, čovek? Mislio, čime? Bog: Pa s tim, sveti se ime tvoje. Čovek: Pa to znači, to Bože, ja ne znam šta to znači. Otkud bih ja to znao? Pa to je samo deo molitve, nego daj mi reći šta to znači, Bog. Budi svet, uzvišen, poštovan, čovek. Vidi stvarno, pa to ima smisla. Zapravo nikada pre nisam o tome razmišljao, Bog. Dobro, nastavi, čovek. Dođe carstvo tvoje, bude volja tvoja kao na nebu, tako i na zemlji, Bog. Ti to stvarno misliš, čovek? Naravno, zašto ne, Bog? A šta preduzimaš u tom pogledu? Čovek: Preduzimam? Pa ništa valjda. Ja sam mislio da bi bilo lepo da ti imaš sve pod kontrolom tu dole kao što imaš tamo gore, Bog. A da li imam pod kontrolom tebe, čovek? Pa ja idem u crkvu, Bog. Ne pitam te to, nego šta ćemo s tvojim pljuvanjem po bližnjima? To ti je ozbiljan problem, znaš? Pa onda način na koji trošiš novac, samo na sebe. Lažeš, kradeš, osuđuješ, ćušneš svoju ženu i decu, a da ne govorim o filmovima koje gledaš. Čovek: Čekaj, stani malo, šta si se okomio na mene? Nisam ja ni bolji ni gori od drugih koji idu u crku, Bog. Oprosti, mislio sam da ćeš da bude volja tvoja. A ako je to cilj, onda treba početi od onih koji to mole, kao na primjer od tebe, čovek. Slušaj, Bože, moram završiti sa ovim i onako traje duže nego inače, Bog. No dobro, hajde dalje, čovek. Hleb naš nasušni daj nam danas, Bog. Trebao bi malo popustiti s tim hlebom. Predebeo si, čovek. Ma čekaj malo, šta je ovo? Dan za kritiku. Ja lepo krenem obaviti svoje svakodnevne verske dužnosti, a ti iz čistog mira ovako baneš i počneš me podsjećati na moje nesavršenosti, Bog. Molitva je opasna stvar. Mogao bi se zaista promeniti. To ti svo vreme pokušavam objasniti. Zvao si me i evo me, tu sam. Nastavi se moliti, da čujem sljedeći deo molitve. Čovek: Strah me je. Bog: Strah? Od čega? Čovek: Znam šta ćeš reći. Bog: Hajde, proveri me. Čovek: Oprosti nam dugove naše kao što i mi oprostamo dužnicima našim. Bog: A šta je bilo s Ivanom? Čovek: Evo vidiš, znao sam da ćeš i njega odnekud izvući. Bože, zašto govori laži o meni? Zašto širi priče lažne o mojoj porodici? Nikad mi nije vratio dug, zakleo sam se da ću s njim izravnati račune, Bog. A tvoja molitva? Šta ćemo s tvojom molitvom, čovjek? Pa nisam mislio ozbiljno, Bog. Eto, bar priznaješ. Ali nije ti baš neki što svući okolo taj teret u sebi, zar ne, čovjek? Ne, ali bolje ću se osjećati kad izravnam račune s tim komšijom, Bog.
Neće se osjećati bolje nego gore. Osveta nije slatka. Pomisli samo kako si već nesretan. No, ja to mogu promeniti. Čovjek, kako? Bog. Ti oprosti njemu, a ja ću onda oprostiti tebi. Tada će mržnja i greh biti njegov problem, a ne tvoj. Ti ćeš naći mir u srcu. Čovjek, ma da, upravo si. A i više nego što se želim osvetiti njemu, želim biti u redu s tobom. Tu je čovjek uzdahnuo, no dobro, oprasta mu. Svakome ko ide i naokolo radi ljudima svinjarije, kakve on radi, treba pomoći da se izvuče iz tog. Pokaži mu nekako pravi put. Bog, evo vidiš, odlično. Nisi još gotov sa svojom molitvom. Nastavi, čovjek. I ne uvedi nas u iskušenje, nego izbavi nas od zla. Bog, dobro, dobro, učinit ću to. Samo se ne dovodi u situaciju u kojima možeš pasti u iskušenje. Čovjek, šta s time misliš? Bog, pa recimo, ne pali TV kad znaš da trebaš obaviti još neke druge stvari. Isto tako, što se tiče vremena koje provodi s prijateljima u kafiću, ako ne možeš uticati na razgovor da ide u pozitivnom smjeru, možda bi trebao još jednom razmisliti o vrednosti tog prijateljstva. Također, ne bi se trebao takmičiti i upoređivati sa komšijama i prijateljima. I molim te, nemoj me koristiti kao izlaz za nuždu, čovjek. Ne razumem ovo zadnje, Bog. O, znaš ti, učinio si to već 100 puta. Uvališ se u neprilike i onda dotičiš k meni vičući, Bože, pomozi mi da se izvučim iz ove frke i obećavam ti da to više nikad neću učiniti. Sjećam se takvih dogovora koji si pokušao sklopiti sa mnom, čovjek. Da, sjećam se, zaista se stidim, čovjek. Da, sjećam se, zaista se stidim, Bog. Da, dede, hajde završi s molitvom, čovjek. Amin, Bog. Znaš li ti šta to znači, čovjek? Ne, ali volio bih znati i želeo bih da ti ugodim. Vidim kakvu sam zbrku napravio od svog života. I vidim kako bi bilo super da postanem jedan od tvojih sledbenika. Bog. Upravo si odgovorio na svoje pitanje. E pa sad, kad su neki od starih grehova izvučeni na površinu i uklonjeni, teško je naći reći da se opiše šta se može. Teško je naći reći da se opiše šta sve možemo zajedno, čovjek. Bože, hajde da učinimo nešto od mene, je li dogovoreno? Izvor, manastir Jovanja, Valjevo.